Snimam vas. Mašo. Gde ste, bebe? Ajde, malo grlite se, ajde. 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 Kako maš, ajde. Ajde. Ne vidim da je bilo ništa. Može patak. Lena? Gde si? Nešto Maša mi prvo ustaje. Ajde Mašo, dođi. Ajde Maška. Mašo. Ajde Maška. Ajde bre, ustavi. Lutu da ju pomerim. Ćeš da ustaneš ti, a? Ćeš da ustaneš? Ajde. Ajde. Opa. Op. Bravo, Mašo. Ajde. Bravo. Ajde vidimo Leki. Da je Leki sa partikom prođevom, čak i da je skinemo u štrafovu partiku, da se imamo baš. Desi.